Aj ljudi. Baš to igraju, ja baš prolazi. Idi ja sa njima. Ja. Kers, da, ja ću samo baciti ovaj smoke. Pomagat. Nećemo od vas. Pazi rampu. Brdo, može, daj flash. Aj dole. Okej. Ramec. Ще nie biorę. Okej, czekaj. Zabušiš još. Proszę ram. Daću vam flash side. Neki njihov Čekaj, Pali. čekaj. Short leak. God damn it. Kad budeš teo flash, ide flash. Ide flash. Baš vatno za bomba. Pitamo, vjerovatno. Sad je tu smok neki da možda Da. prođeš. Ide flash. Nećeš čekati, čekati da piku isti. short side. Jebem. Čujem. Treba da... Ajde, mogu da vam dam pop flash na rampu. Sekund. Ma igri. Bravo Pero, jebem te usta, bravo! Bravo, Peki. Tako je bre, pokaži talenat i muda, brate. Cijel život čekam Bravo. ovaj trenutak. Aj, imam ga na streamu, bre. Koji si ti mozak, buras? Bravo Pero. Uđite na ovaj